Šta hoćeš sad? Da čujemo komentare. Čekaj. Au, to nije taj vid. Viš kako si me zabunio sam. Pa ne može, motori nisu za brzo vožnje, šta ti je? Motori uopšte nisu za brzo vožnje. I ti je 120 na autoput maksimalno dozvoljena brzina. Čekaj! 80, šta pričaš? Dozvoljeno 120 na autoput, maksimalno dozvoljeno na zemlji. Još ako je dvosmjerni saobraćaj, on je gotovo ono. To je dan po dvosmjerni, po skresu. To ne smeta ko se vozi. Ovo. Pa ti vidiš ovom pretiče automobila, ti smije da pretiče od kudi, motor brži od automobila. Pa ne može motor da bude brži od auta, ne smije da bude brži. Šta se? Pa auto može da ide 120 na autoput maksimalno. A na regionalni 80, i šta sad on vozi, koliko da vozi? Mora se skrije nekako, i ovom je mrtav. To ne smije tako da se radi. Si vozio ti neki put bicikli u životu? Ne smije tako da se radi, to nije možno. Je. Automobil je još do nekle. Možda ide... Čak ide nekle, klapa mi. 80-90 je najbolja vožnja kolima ili džipom, ili šta znam. Da imaš preglednost, lepo da vidiš da ti vožnja bude zadovoljstvo, a ne da si stalno pod stresom. To ne smije da bude tako brzine, to nema šanse. Zato stradaju. Šta imate da izjavite povodom ovog snimka? Motocikli nisu za brzu vožnju. Nego? Jasno. Za normalnu vožnju, zna se. Ako je maksimalno dozvoljena brzina na regularni put 80 km na čas, znači ti treba da voziš u skladu sa saobraćajnim. Gledaj video. Šta, kad mu iskoči crna ili traktor mu neki izađe, kao onda ja kad sam gurao bicikli kad sam tomom, kad sam trebao, pogotovo nepredno krivinu. Ili ubije nekog ili se ubije sam. Da li ste vozili motor nekada? Jes. Koji? T15-icu. A bicikli? Da. To ne računam. Šta mi snimaš? Ciga. Pa šta me snimaš sad? Pa komentariši. Nemoj tu ni da gledaš, to nemoj da planiraš. Komentariši i vožnji motora. To nemoj da planiraš. Komentarišite ovu vožnju motoru. Ne tu bilo koju. Brza vožnja ne smije da bude za motociklista. To treba se zakonom zabrani. Jel si se vozio neki put brzo? Ne treba da se pravi motocikl... Jel si se vozio neki put brzo? Ne smije da se pravi tako brzi motocikl. Jel si se vozio neki put brzo? To može da vozu samo na trke tamo, ne znam gde ide one četke, specijalno peru asfalt, idu četke gde je asfalt poravna, gde je sve čisto, gde je sigurno, bezbedno i opet stradaju. A ove brže motocikle možda vozi policija, na primjer saobraćena. Hoćeš sad jedan drugi snimak da vidiš? Samo saobraćena policija može ti vozi brže motocikle, da možda te obiđe, na primjer, da te zaustavi. Neko koje... Da li si vozio neki put brzo motor? Pa vozio sam koliko je normalno, nisam vozio... Pa koliko je normalno? Pa normalno, jel ti kada govorim, na regionalni put znaš i sam si položio. Pa koliko si ti vozio? 80 je maksimalno dozvoljena brzina. Koliko si ti vozio? 80, do 80, nisam prelazio 80. A bicikli je si vozio brže od 15? Šta 15? Evo, pogledajte ovaj snimak i... Vozio sam ja i ovo 350 kubika van asfalta, van saobraćaja. A šta sediš? Na sporedni put sam ga vozio malo da probam sam i to. Ti si vozio i ja. I to di je bezbedno, di ima preglednost. Ja mislim da ti nisi imao motor sve u životu. Mora da imaš i levo i desno. Ti na motor nisi sve u životu. I levo i desno i na... Evo, gledajte ovaj snimak i komentarišite. Pa šta, kroz naseljima nastavlja? Pa koliko je naseljima? Pa šta je? To mi je isto.
Kad imate neke primjedbe? Kad mu neko izađe iz sporednog puta... Imate neke primjedbe? On nešto izađe, neiskusan vozač iz sporednog puta, ne vidi ga dobro, ne procenim u brzinu, on se zakuca u njega. Ili sve ti ispod. Ne može. Šta je? Šta kriješ cigaru? Gde da vidim? Šta je s njim? Cigaru. Neću li da gledam? Nemoj da planiraš te brze motore, nemoj da planiraš uopšte, da ti kažem. Ako je na autoput dozvoljeno na maksimum 120. Jel ti žao što se nikad nisi vozio na motor? Ne možeš da imaš motocikl, ne smiješ da imaš... Evo sad gledaj ovo. I auto ne smije vidjeti što kada se nema. Evo ovo je normalna vožnja. Koliko taj ti se? Pa koliko misliš da ide? Pa jel ima drveć, ako pukne gumama i spadne točak na nešto, leži da spadne... Pa koliko misliš sad ono da je tu išao od prilike, ajde? Koliko sad on ide? Pa da. A više ti Pa da ti kaži od prilike. Ti brzi motor i on sa pola gasa treba da vozi, nije toliko. Šta će mu to... Ja ne znam zašto prave tako brzi motore, nije mi jasno uopšte. Da stradaju neki, eto. Kaži nešto za kraj snimka. Za kraj snimka? Treba da se donese zakon da ne smiju da proizvode te previše brze motocikle. Ako su doneli zakon da je na autoput maksimalno 120 km/h, znači motocikli ne smije da se proizvode koji će da se kreću 170, primjer. To ne smije. A on je vozio sad 240. Ne treba da prave takve motocikliste za obične vozače. Motocikliste za obične vozače. Za obične vozače. Ti znaš šta sad rekao? Motocikle za obične vozače ne smije da prave takve. Gašto ti krije? Specijalni motocikli možda budu malo brži koji će moći da voze saobraćajna policija. Da možda te obiđete da zaustavi ništa drugo. Jel ti žao što nisi vozio mu nikad motor? Nemoj da pričam. Još nisi mi rođen kad sam ja vozio. Stani! Svi vi niste ni postojali ni u mislima kad sam ja vozio motocikle. Bicikle? I motocikli, i automobili, svašta. I bicikle.